Veliki pozdrav, dragi prijatelji, veliki pozdrav, moji dragi pratioci, prijatelji i prijateljice, drugovi i drugarice, ko kako voli. Nalazimo se trenutno u Prateru. Rešio sam danas da vam pokažem jedno sjajno izletište i jedno sjajno mesto za zabavu, gde možete doći sa svojom porodicom. Ja imam sina, tako da ja uvek gledam te neke stvari koje su za porodicu, koje su za malu decu. Nisam nešto po klubovima, tako da danas ćemo da vidimo ovo mesto, pokazat ću vam neke sjajne stvari i daću vam neke sjajne ideje gde šta možete da vidite u ovom gradu. Evo recimo danas je nedelja, tako da u svakom slučaju savršen dan za jedan izlet na Prater. Nemojte da vas začudi ili da vam zasmeta što stalno oko mene trče neki ljudi, pošto ovde svako malo je maraton. Kad ne znaju šta da rade ovde, Austrijanci vole da potrče, pa tako da, što kažu first world problems, imaju ljudi, nisu gladni, pa mogu i da se zabave sa trčanjem. Ovo gde se ja sada nalazim, ovo je glavni put na kome su nekada išle kočije i gde su nekad kralj i kraljica išli da love i tamo, evo pokazat ću vam, znači skroz u daljini, tamo su konjušnice i ovde uopšte nije čudno da možete da vidite, na primer, zečeve ili srne da prođu. Tu je jezero sa patkicama, ima svega, to su te čuvene patkice koje ja stalno pominjem, ali ima i srna, tako da je mnogo lepo. Generalno je lepo biti ovde. Naravno, njih nema sad kad ima ovoliko mnogo ljudi, ali generalno ima dosta životinja i dosta prirode. Ovo mesto se nalazi ne toliko daleko od grada. Ovo je zvanično drugi bicirk, znači ovo je kao da odete do Vukovog spomenika i imate ogromnu šumu. Znači nije ono Košutnjak pa ko preživi pričaće, nego ste prilično blizu. A pored se tu nalazi isto i zabavni park, Luna park, u koji ćemo sada da odemo i da vam pokažemo šta sve tu možete da nađete. Ono što je meni najzanimljivije ovde na Prateru i što mislim da je najlepše za mališane, to su ovi konji koje možete da iznimite da jašete, košta 4 evra 2 kruga. Konji su jako pitomi i lepi i dobri su sa decom i mislim da je odnos sa životinjama za decu jako bitan, pogotovo kada živite u gradu. Mislim da je jako lepo što ovde postoje takve stvari, što odnos sa prirodom još uvek postoji, ali ovim konjima definitivno treba odati priznanje jer toliko su mirni, pitomi i dobri i toliko su dece usrećili za vreme svog života ovde, tako da nakon do poda za vas. Eno, tamo imamo i ove druge konje koji uživaju, koji se odmaraju. U svakom slučaju, kada dođete sa detetom, možete doći ovde i uraditi tu vožnju. To je nešto što je kod mene prvo na listi. Dok se deca voljaju sa konjićima ili kad budu već na tim nekim drugim vožnjama, vi možete dodati da popijete pivo i da pojedete nešto. Tu pored nas se nalazi čuveni Schweizer Haus. To je čuvena bečka gostionica, tamo je i Marka Žvaka bila, išli su da jedu kolenice. I to je ta neka čuvena bečka kolenica. Interesantno je da imaju 23 bašte za 23 bečka bicirka. To izgleda nenormalno, potpuno, jer je ogromno. I bašte su uvek prepune, naravno, em je nedelja danas, em je vrućina, ali generalno ovo je jako popunjeno mesto, teško se može naći mesto, valja rezervisati. Ali ono što je interesantno je što te kolenice stižu za 2 minuta, znači bam bam, oni stižu odmah, pivo stiže odmah, znači nema ono konobar da ga nešto ti vučeš. To je toliko dobro organizovano, treba im odati priznanje. Plus, unutra imate parkiće za decu koje je gazda napravio jer je shvatio da će deci biti dosadno dok se mi oblokavamo i jedemo, tako da deca mogu da se igraju dok vi na miru pijete svoje 5. pivo po redu. Sada ćemo odmah da obiđemo još jedan isti takav lokal, mislim nije isti, nego Coca-Cola, Pepsi-Cola varijanta, ovo je Pepsi za ovog, zato što kad nema ovde mesta, onda ljudi odu tamo, ali podjednako dobro i pokazat ću vam kako to izgleda, to isto za klince, da vidite da možete uvek tamo da odete, da vam deca ne smetaju, a i da deci ne bude dosadno. Nije da oni samo nama smetaju i mi njima smetamo, ali tako. Kriptonit za Supermana, to je kolarik za Schweizer Haus. Ovo je isto ogromna jedna gostionica. Ista varijanta, znači pivo stiže za 2 sekunde, kolenice stižu za 2 sekunde, sve je apsolutno isto. Što se tiče hrane, ja im zamišljam da oni imaju nekog robota koji to pravi tamo, zato što je sve potpuno uniformisano. Nikad se neće desiti da vi dobijete neku kolenicu koja je masnija, a on će dobiti nešto bolje. Svi će dobiti hrskavo, svi će dobiti ukusno i pivo će svima biti dobro i hladno.
ali ono što sam ja vama hteo da pokažem, to ćemo sad da pokažemo na brzaka, a to je da unutra, kada uđete, oni imaju te, isto za decu, te skakaonice. Evo vidite. Znači, dok ste vi tamo u restoranu, deca mogu da dođu ovde i da skaču na ovim gumenim dvorcima i da se zezaju i da svi budu srećni i zadovoljni. Tako da, još jedan poen za prater. Ovo što ste sada videli, to je mini vozić koji ide kroz celu Pratersku šumu. Isto jedna od ideja koja se meni čine vrlo genijalnim, a to je, postoje znači male šine i ovako ovaj mini vozić i znači nije onaj traktor što vuče ko na Adi, nego baš pravi vozić koji ide oko celog ovog kompleksa. Vožnja traje nekih 20 minuta dok on obiđe celu šumu i sve i to ćemo jednom raditi, ali i mislim karta košta nekih 3 evra ili 5, nemam pojma, ni sad već koliko, ali ono što mogu da vam kažem je da moja topla preporuka da klinca odvezete na ovu jednu vožnju, znači deca isto, znamo svi vole vozove, ali ovo je baš lep doživljaj i ovako kad je lepo vreme, ništa lepše nema, ništa neće više uveseliti dečje srca nego ovo. Ja nisam video ni jedno dete u životu da je došlo i reklo, pa i nije bilo nešto, tako da za ovaj vozić imam tople preporuke. Kada iznajmite tu biciklu ili onaj četvorocikl ili kako se to već zove, jedan dug put koji vodi sve do šuma, do tih lovišta koji su nekad carska porodica koja je nekad koristila i posećivala, jer ovo nekad nije bio Beč. Inače, tamo na stanici metroa, kada silazite, kada dolazite ovde sa U1 ili U2, stoji još uvek, stavili su kao podsjetnik kamen na kom piše 3 km do Beča, jer nekad je tako bilo Beč, nekad nije bio ovde. Kao i svaki veliki grad i Beč se dosta širio. Evo sad je ovo širi centar grada, nešto što se nekad smatralo teškom periferijom. U svakom slučaju, kada prolazite ovde sa leve i sa desne strane, imate dosta parkova za decu, tako da deca mogu mnogo lepo da se igraju, ima i skate park, imaju 2 jezera, to jest nemaju 2 jezera, ima više jezera nego ja 2, zato što su meni u blizini 2. Ali pokazat ću vam sad jedno, koje je ovako pitomije, a ima i drugo u kome se uglavnom kupaju kuce, znači ljudi dovode kučiće tu da bacaju, ne znam, štapove i šta ja znam, a mi ćemo sad odemo na jedno ovo dečje. Ovakvih jezerca ima svako malo u Beču. Ovo samo na Prateru. Ovo je jedno od, ali postoji dosta tih jezerca gde možete da dođete i da bukvalno iskulirate, da odmorite svoje misli, da se malo odmaknete od gradske vreve, mada ovde generalno nije neka gradska vreva jer je grad stvarno lepo koncipiran. I evo sad ćemo mi da intervjušemo i te čuvene patkice, da ne bude da ja sad kao pričam patkice njih nema. Ćao patkice, šta ima? Kao i svi u životu, čim me vide beže od mene, tako da eto, to vam je to za sada. Ako vam dete ima viška energije i ne zna šta će sa sobom i tata, mama, hoću, neću, možete da ga dovedete ovde, a to je Prater Fe, to je mesto na kome imaju tramboline i tu imaju i ove isto kao zamkove na naduvavanje, tu se isto slave rođendani, ali najbolja stvar kod ovih trambolina je one koštaju nekih 5 evra, nešto 8 minuta, ali pošto radi jedan mnogo veliki car, onda vi pustite dete unutra i dok mali ne ispusti dušu na nos, neće izaći. Dečko ne gleda uopšte na vreme, tako da eto, to vam je moj savjet. Dođite ovde, dovedite dete, nek se iskače kao ludo. Počet ćemo sa onim što je meni nekako najbitnije, a to je da možete da iznajmite bicikle. Neko će reći kao na Adi što ima, tako imate i ovde, možete da iznajmite bicikle. I bicikle koštaju
Evo sad ćemo da vidimo koje su cene. Imate i da popravite i možemo da pitamo i koliko to košta. Entschuldigung, wie viel kostet eine Stunde? Fahrrad. 5 euro. Super, danke sehr. Eto, čuli ste, znači 5 evra je sat vremena, mislim da je to sasvim ok cena, jer vi za tih 5 evra onda lepo možete da uzmete i da taj bicikl lepo iznajmite i da se vozite city ako nemate bicikl, da li električni kao ja koji sam tvrdi pobornik ili običan bicikl. A sada ono što smo svi čekali, a to je taj čuveni Luna Park. Znači Luna Park da biste pogledali, da biste obišli sve vožnje, trebalo bi vam 2-3 sata, ali ja mislim da biste poludeli posle toga, zato što ja sam jednom išao, jedan moj prijatelj je hteo da idemo na, on je baš došao specifično sa klincima zbog ovog Luna Parka i meni posle 2 sata nije bilo dobro. Toliko glasne muzike, toliko svega, tako da mislim da je za decu je super, za odrasle već pitanje, ne znam, ko šta voli. I budite spremni da sve vožnje su prilično jeftine, ali 5 evra ovde, 2 evra ovde, 3 evra ovde, pare brzo odu, tako da budite pod kontrolom. Što se toga tiče, to mogu ja da vas posavjetujem. Od vožnji imate svašta, znači tu ima i za malu decu, i za veliku decu, i za odrasle, ima kuće strave, imate i automobilčići na sudarenje, imaju i formule, ima da pucaš i da nikad ne uhvatiš onu lutkicu, imate i one mašine što kao treba da izvade lutkicu pa je nikad ne izvade i tako, mada izvade ponekad, ajde ne mogu da kažem. Ali eto, od vožnji svega ima, tako da ću vas ja sad provozati kroz ovo, da ja ne bih mnogo pričao više, vi ćete da vidite kako to izgleda, pa onda idemo dalje. Što se tiče pratera, teo bih da dodam još 2 stvari koje sam zaboravio. A jedna od njih je da definitivno na samom ulazu, znači sa ove tamo strane, gde je sad meni iza leđa, tamo se nalazi McDonald's, a sa ove druge strane se nalazi Burger King, tako da ako vaše deca hoće McDonald's i to ima, ne mora, nisu restorani jedina opcija, imati fast foodove raznih, ali eto, to je po meni jedna od bitnih informacija, a druga je ovo što ste videli sada i što se vidi poluprazno zato što je počeo letnji raspust i ljudi su na kupanju, ljudi su na moru, tako da ovo nije baš prava slika, ali za mene lično je bolje zato što sam imao malo više vremena i malo više imao, malo manje buke sam imao, pa sam mogao malo bolje to da snimim kako to sve izgleda. Tako da, u suštini, mislim da je ovo dovoljno za vas da vidite, ako sam vas zaintrigirao i zainteresovao, baš mi je drago. Obavezno ovde dođite sa decom, pa makar samo prošetajte i pojedite sladoled, jer je u samom gradu, ne morate mnogo da se cimate, ako ste umorni od posla i sutra se radi, pa dođite malo razveselite decu i potrošite i koji evro, što da ne. U svakom slučaju, lajkujte, subscribeujte, šerujte, komentarišite i ako vam se sviđa, a i ako vam se ne sviđa, da bih ja znao šta mogu da popravim. Tako da vidimo se u sledećem videu. Sve vas pozdravljam. Ćao!